Počelo obeležavanje direktora, a? Počelo je juče zvanično. Juče zvanično? Da. Pešačke prelaze? Pešačke prelaze, zaostavne linije, središnje linije, znači horizontalnu signalizaciju u gradu radimo. U celom gradu? U celom gradu i okolini. Odakle ste počeli? Počeli smo Srpskih Vladara od kasarne, odnosno Srećan rad. Hvala, živi bilo. Nisam te primetio.